Dobro veče, dobro mi došli, drage kolege, na još jednu brzu prognozu, na još jednu najavu Lige Petice. Na redu je Serija A, moja omiljena liga, s mojim omiljenim klubom na cijeloj planeti, isključujući Partizan. Partizan je više familija nego što je klub. Internacionale, klub uz koji sam odrastao od malih nogu i dan danas apsolutni fokus moje pažnje i klub koji me dovodi do najekstremnijih mogućih emocija. U sjajnom smo trenutku kao Inter, naravno na evropskoj sceni Italija je u padu, platežna moć je nikad lošija, u smislu da donji dom engleske lige može da otme igrača Interu, Juve u Milanu, ali tu smo gde smo, imamo to što imamo, meni je važno da Inter bude prvi. I mislim da će Inter biti prvi. Mislim da Inter i dalje ima, mislim da Inter od 2020. ima najbolju ekipu u Italiji, ekipu koju je tada napravio Antonio Conte u saradnji sa Beppe Marotom, po meni najbolji tandem, verovatno u svetskom fudbalu, ali eto da kažemo da postoje neki tandemi još koji sjajno rade na toj relaciji direktor-trener. Mislim da su Conte i Marota dokazali u Juventusu i u Interu da je njihova formula za uspeh najjača i da ona traje iza njih. Ok, Marota i dalje u klubu i dalje vedri oblači u Interu, ali Conte odavno nije tu, a Inter igra na isti način kao što je igrao kod Contea, sličan. Inter i dalje osvaja, Inter je svake godine favorit. Naravno, tu velikog udela ima i Beppe Marota, ali kažem, njih dvojica kao tandem su recept za uspeh. Trenutno je tu Christian Kivu u Interu, apsolutni pogodak uprave. Pominjao se Fabregas, bio je na ivici Fabregas da dođe, ja sam iskreno i možda i bio više za Fabregasa koji je super fantastičan trener, ali mislim da bi Fabregasu bio problem da se malo navikne na stil koji se gaje u Interu, na sastav koji ima Inter, koji je apsolutno programiran za 3-5-2, Inter ne kupuje krila, Inter ne kupuje desetke, tačno se zna način na koji Inter igra i stoga je bilo idealno dovesti Kivua koji je bio trener u svim omladinskim kategorijama Intera, proizveo neke od ovih igrača koji danas su u ekipi, kao što su Pio Esposito, kao što je Di Marco, Aleksandar Stanković, ne znam da li je baš dohvatio Di Marka u mlađim kategorijama, ali nije ni važno. Bitno je da Kivu zna klub od A do Š, da je dugo u klubu, da je bio šampion Evrope, osvojio tripletu kao igrač Intera, tako da je on bio sjajan izbor i mislim da će ove sezone da bude Inter samo ubedljiviji u odnosu na prošlu sezonu. Mislim da ćemo da osvojimo i kup. Teško će biti dominirati u Evropi sa ovim novcem, sa manjkom novca, ali u Italiji sigurno dominantni. Ono što je meni zanimljivo i samo da kažem, kad su moje emocije u pitanju, ja prema Milanu nikad nisam imao nekakav animozitet, ja mrzim samo Juventus u Italiji kao interista, volim da pobedim taj Milan, nerviraju me kad igram u derbiju, ali ovako da imam neki problem sa Milanom, apsolutno nemam i mislim da će ove sezone da bude Milan odličan, pre svega zbog Rubena Amorima koji je toliko pocenjen, a zapravo je trener koji je od jedne totalne kante koja je bila Manchester United za malo ispali iz lige, napravio ekipu koja je otišla u Ligu šampiona. Nije sigurno napravio Michael Carrick koji je došao u decembru, nego je to godinu i nešto dana rada Rubena Amorima sa tim igračima, sa svim njihovim pogrešnim navikama koje je on ispravio i napravio od njih jednu ekipu koja može da igra normalno, da kažeš, Premier ligu. Tako da mislim da će i u Milanu, gde je još možda veći izazov nego što je to slučaj u Manchesteru bio, da okrene kulturu ekipe, da preokrene situaciju u klubu i mislim da Milan do godine gledamo u Ligi šampiona, to jest gledamo na poziciji koja vodi u Ligu šampiona, nešto što je najgori trener u Evropi, Max Allegri, uspeo nekako da Milanu upropasti. Iako je na polusezoni bio drugi na tabeli, uspeo je da ne uđe u Ligu šampiona. Kažem još jednom, najgori trener u Evropi.
Max Allegri. Tako da očekujemo, kao što i vidite na grafici, očekujem da Milan bude najpozitivnije iznenađenje, da završi drugi i da bude jako konkurentan. Eventualno doći ćemo i do te najave kad se kompletiraju sve ekipe u evropskim takmičenjima, predvidjet ćemo i pobednike i finaliste svih evropskih takmičenja. Mislim da će Milan da igra završnicu Lige Evrope i ne bi me čudilo da to Ruben Amorim i osvoji. Imamo na trećem mestu Como, po mojoj proceni na trećem mestu Como. Mislim da je Fabregas čudo od trenera. Mislim da Fabregas će samo biti još bolji ove godine. Evo, ako pogledamo, možemo i kasnije te transfere jedan po jedan, ali mislim da je Como dovodi neke ozbiljne igrače, uspeli su da opet nekom minijaturom uprave Koma zadrže Nika Paza još godinu dana. Niko Paz je apsolutna zver. Mislim da je ogromna greška Real Madrida što je smislio da mu ne treba Niko Paz u ovom trenutku. Ja mislim da je on sigurno bi imao mesta u postavi Reala kao desetka ili kao pomoć na bilo kom od krila, možda na desnom. Platiš ti Diomandea 140, a imaš Nika Paza u šteku, po meni je to loše vođen klub, ali da se ne vraćamo na taj Real, oni su svoju sudbinu odavno potpisali kad su uzeli Kyliana Mbappé, to da se prevaziđe ne može. Ali Como može, rade jako pametno, ulažu puno, trener ima svoje ideje. Prošle godine su na gomili utakmice izvodili ekipu sa 0 Italijana, što neko bi rekao da nije pohvalno i da je pogrešna reklama za italijanski fudbal, a meni je to samo logično. Italijani su sa mladim talentima u neviđenom deficitu i što bi on to silio da igra neko domaći kad ne mora. Uglavnom su to ili Južnoamerikanci, Španci, ima tu nekoliko tamnoputih igrača, Como jedna sajebana ekipa koja zna da igra modern fudbal, a zna da igra na nekoliko načina, znači oni nemaju jedan stil, pa kao Fabregas je takav trener, ne. Fabregas ima i plan B i plan C, malo se razlikuje od svojih mentora i mislim da je sjajan trener Fabregas i mislim da će biti trener godine jer će Como biti treći i bit će odličan u Ligi šampiona. To je moja procena, ne mora da znači. A najbolji igrač lige po meni Niko Paz, kad smo već kod Koma, ni jedna ekipa nema takve vrste desetku, polušpica, krilo, kako god da ga karakterišemo, koji može šutem da reši utakmicu, asistencijom da reši utakmicu, driblinzima da reši utakmicu, jednostavno to su igrači kojih ima jako malo na svetu i mislim da je Niko Paz apsolutno čudo od igrača. Nismo se dohvatili najboljeg strelca, mislim da će to biti Gonzalo Ramos, zašto ne neko iz Intera. Inter će biti najefikasnija ekipa u ligi, ali Inter puno rotira, Inter ima 4 špica koji imaju maltene podjednak status, ajde da kažeš da je Lautaro i Thuram su starteri i igraće te važne utakmice, ali kad god bude prilike da se odmori ekipa pred Ligu šampiona ili posle Lige šampiona, igraće Pio Esposito, igraće Joan Boni, čumeni Wilfred Boni, igraće Joan Boni, i mislim da će Interovi igrači između sebe podeliti puno golova, dok će Milan igrati uglavnom na Gonzala Ramosa koji je plaćen paprenih 70 miliona, ali mislim da će da se isplati, mislim da je ubica od igrača, M je Portugalac, M Amorim igra s jednim špicem u sistemu, ne bi me čudilo da Gonzalo Ramos odigra svih 38 utakmica, da ne izađe ni jednog trenutka s terena, a u Amorimovom sistemu to znači puno šansi za Gonzala Ramosa koji je odličan egzekutor, za razliku od Šeška i Zirgzea koje je imao u Manchesteru. Mislim da je Gonzalo Ramos jedan nivo iznad njih i da će biti sjajan u Milanu i najbolji strelac lige. A četvrto poslednje mesto koje vodi u Ligu šampiona, jer iskreno mislim da će teško Italija ove sezone, iako se uspe da se izbori ponekad u toj borbi za koeficijente, italijanski klubovi ove sezone mislim da neće možda biti toliko dobri u Evropi da bi se izborili za koeficijent, ali ko zna, potencijalno ima tog 5. mesta u Ligi šampiona za Italijane, ali za sledeću godinu, ako se ne bavimo pretpostavkama, 4 mesta u Ligi šampiona, mislim da je 4. mesto Roma sa Gasperinijem, kojem uvek treba malo vremena da on implementira svoj sistem. Mislim da će ove sezone još malo više da ga ispoštuju na
na transfer pijaci nego što su to radili prošle sezone čelnici Rome, jer su videli šta može ekipa kada Gasperini to vodi i kako on to vodi, tako da očekujem Romu ispoliraniju, prirodniju u tom njegovom sistemu nego prethodne godine i mislim da će biti bolji od Juventusa kog imam na 5. mestu. Juventus sa Spallettijem koji po meni nastavlja malo da brlja na transfer pijaci, eto otići će uskoro, njemu je istekao ugovor, gotovo je, Vlahović je slobodan igrač, on više nije igrač Juventusa ni u kom smislu i on je otišao, to je jedan katastrofalan period Juventusa, tih 4,5 koliko godine Vlahovića u Juventusu, nisu uspeli ni jedne sezone da ga iskoriste kako treba, držali su tog idiota Allegrija koji je poznat po tome da uništava sve špiceve koje dohvati. Ako se setite bilo koje ekipe Juventusa pod Allegrijem, vi samo možda se setite defanzivaca, a ne špiceva, jer je to čovjek koji je onako rođen unazad i nema veze sa modernim fudbalom. Upravo Allegri je taj koji je preuzeo Napoli, zamislite taj pad sa Contea na Allegrija, Napoli je lagano izborio Ligu šampiona s Conteom, mislim da neće prići Ligi šampiona ove sezone Napoli, pogotovo znajući da će da igra na 3 fronta i Allegri koji nema predstavu gde se nalazi kad je u pitanju modern fudbal, mislim da će da ih nagrdi i očekujem negde već oko nove godine da Allegri bude bez posla. S tim u vezi, ako Napoli dovede nekog boljeg trenera, možda i ne bude ovoliko nisko na tabeli, ali ako Allegri bude cijele sezone tu, i ovo 7. mesto je upitno koje sam im dao. Na 6. mestu Atalanta, možda malo i emotivno s moje strane, obožavam Mauricija Sarija, obožavam stil njegov, napadački, sa puno lopte, sa puno rizika, mislim da je Atalanta idealan klub za njega, klub koji u DNK im je ofanzivan fudbal i klub koji voli da pravi igrače, a kako se bolje prave igrači nego u ofanzivnim sistemima, nabija se statistika, nabija se samopouzdanje, nabija se vrednost, mislim da su sjajan spoj Mauricio Sarri i Atalanta i da će to da bude lepršavo i dopadljivo sledeće sezone, a i efikasno, jer koliko se sećam, oprostite mi ako ovde možda grešim, mislim da Atalanta ne igra Evropu ove sezone. To bi trebalo da znam automatski, ali oprostit ćete mi previše, igraju, pardon, konferenciju igra Atalanta, čak su igrali sad i neke kvalifikacije, verovatno, trebalo to da znam, nije ni važno, uglavnom, konferencija za Atalantu, verujem da će Sarri i Atalanta doneti odluku da ta konferencija bude potpuno sekundarna, ako ne i tercijarna u ovoj sezoni i da će sav fokus ići na seriju A, da se Atalanta vrati u Ligu šampiona, jer kao što znate, klubovi u Italiji zavise od Lige šampiona više nego bilo koji klubovi u nekoj od Liga petice. Čini mi se da taj novac koji ide Italijanima za Ligu šampiona im znači apsolutno preživljavanje. Tako da očekujem Atalantu da baci sve karte na ligu i da proba da se plasira u Ligu šampiona. Iz ovoga svega naravno samo proizilazi pozitivno iznenađenje Milan posle jedne jako loše sezone i neuspelog plasmana u Ligu šampiona. Očekujem ih u borbi za titulu i to bi bilo stvarno veliko iznenađenje. Takođe negativno iznenađenje Napoli, ekipa koja je u poslednjih 5 godina 2 puta osvojila titulu i pokazala da i tekako ima kapaciteta i finansijskog i ovako statusnog da iznese tu titulu. Mislim da ih čeka pakao sa Allegrijem i da će teško i u ovih top 7 ući. Što se tiče serije B, Frosinone, Monza i Venecija, pričali smo o toj teoriji moje nekoliko puta. Ja mislim da najsiromašniji klubovi u ligama vrlo često ispadaju iz te lige. Sad ćemo pogledati i samo sekundu, sad ćemo pogledati i njihove vrednosti. Lecce je jedini manje vredan klub od ovih ekipa koje su ušli iz serije B. Evo sad ćete to i pogledati. Samo sekunda. Znači,
Lećev prosečan fudbaler vredi 2,4 miliona, dok Venecije vredi skoro 3 miliona, ali ono gde ja dajem Leće u prednost u odnosu na Veneciju jeste to iskustvo Leća i to znanje da se preživi u eliti, domaći teren koji je mnogo zajeban, drugačiji od Venecije koja je onako više jedan šminkerski klub, tako kako bih rekao. Tako da što se tiče ispadanja, sve ekipe koje su ušle iz serije B očekujem da se vrate u seriju B, što nije neka skandalozna predikcija, već i logična, ali eto, mislim da će oni svi nazad. Ne vidim pre svega mislim da Frosinone i Monza su dosta manje kvalitetni od svih u seriji A, a onda treba Venecija da bude bolja od Leća, Kaljarija, Torina, Sassuola, od nekoga od njih. Mislim da ne može da bude bolje ni od koga od njih. Što se tiče Intera i njegove situacije, kao što smo rekli, Kristijan Kivu, po meni neverovatan pogodak uprave, da su se konačno drznuli i dali šansu nekom iz tog pogona. Inter je proizveo mnogo igrača koji nisu dobili šansu u tom klubu i negde drugde su procvetali i nadam se da će ta politika pomalo da se menja. Evo ga, Stanković je u klubu, evo ga, Pio Esposito je u klubu, imamo tu još talenata, Di Marko je dete kluba i očekujem da toga bude sve više i više. Inter ima najbolju školu u Italiji i voleo bih da se više na nju oslanja, a ne da ti igrači posle 3-4 pozajmice idu po nekakvim drugim klubovima i da drugim klubovima donose dobre igre umesto nama. A mi da dovodimo nekakve matorce iz ko zna kakvih klubova. Evo vidite, i vratio se sa pozajmice i Valentin Carboni, on je meni isto fantastičan igrač. Imamo tog Palaciosa koji je bio projektovan kao zamena ili ti backup za Bastonija, ali za sad se nije pokazao, vidjet ćemo šta će tu sve da bude. Što se tiče dolazaka, Stanković se vratio u klub, Akanji je samo otkupljen od Citya, prošle godine je bio kod nas. Ivan Provedel je doveden iz Lazija da bude drugi golman Josepu ili ti Josefu, ne znam kako se kaže, Josep, što god, čovjek je Argentinac, Martinez, Španac, šta ja pričam, samo sekundu, Španac, Josep, trebalo bi da je Josep, JH, Martinez koji je po meni odlična opcija, mislim da je prošle godine već bio bolji od Zomera. Sebastiano Esposito se vratio sa 500. mandata na nekoj pozajmici. Mislim da smo se toliko ogrešili kao klub o Sebastiana Esposita, rođenog brata Pia Esposita koji je u ekipi. Ja mislim da je Sebastiano Esposito veći talenat i bolji fudbaler od Pia Esposita, ali eto, mi nikako da mu damo šansu. Kroz klub su u poslednjih godina prošli razni Metuzalemi, Edin Dzeko, kojeg ne želim u nekom negativnom kontekstu da pominjem jer ga obožavam kao igrača, ali imao je 38 godina, ja mislim, kad je bio kod nas. Koji će ti on đavo, daj malom Sebastijanu šansu. Sebastiano Esposito je mogao da bude čudo igrač da mu je Inter dao šansu. Nekakav Alexis Sanchez, nekakav Joaquin Correa i ne znam, Mehdi Taremi, sve su to ok igrači. Tu je trebalo da bude samo Sebastiano Esposito i bolite uvo. Imaš njega, imaš njegovog brata, 2 igrača koji žive za klub. Mislim da smo se tu mnogo prevarili, ali ne je prvi put. Pavar se vratio s pozajmice u Marseju, Inter pokušava da ga proda, da bi doveo Kutija Romera. Po meni, to je toliko jedna idiotska odluka, ja obožavam Benjamina Pavara, može da ti odigra štopera, može da ti odigra desnog beka, može da igra što hoćeš, pismen u napadu, pismen u odbrani, pouzdan. Nemam načina da dovoljno pozitivnih stvari kažem za Benjamina Pavara i da nemam predstavu zašto ga idioti iz uprave teraju iz kluba. Ne mogu uopšte da razumem. Kako je moguće da misliš da je Akanji bolji od njega? 5 puta je bolji Benjamin Pavar. Mislim, vidjet ćete ove sezone, pratit ćemo to, puno stvari se razilazimo. Klub i ja, mislim da je Inter sad je okej, sa Marotom i on pravi greške, ali u globalu jedan od najgore vođenih klubova za mog života. Doveli smo Johna Stonesa po isteku njegovog ugovora s Manchester City, mislim da je neverovatno pojačanje. John Stones, ovo je po meni 11 koji će igrati kao prvih 11, ne slažem se da je ovo najboljih 11. Mislim da je Diouf uradio dovoljno da zaradi to mesto na desnoj strani Intera. Njemu je konkurencija na desnoj strani
Luis Enrique koji je zapravo više napadač, tako da mi u ovom trenutku nemamo uopšte tog desnog wingbacka, ni jednog. Darmian je omatorio, malte ne otišao u penziju, Luis Enrique treba da bude zamena za Dumfriesa, ali nije se pokazao kao igrač koji pre svega defanzivno može da odgovori na te zadatke. On je ofanzivno mnogo bolji od većine tih wingbacova, čak i na svetu, mislim na Luis Enrique, ali ne možeš da igraš samo u jednom pravcu. Andy Diouf je došao iz Lansa kao centralni vezni i on je fenomenalan na poziciji centralnog veznog, ali par puta ga je probao Kivu na tom desnom wingbacku, potpuno onako neprirodno jer Diouf igra levom nogom, samo levom nogom, ono izrazito je levonog, odigrao fantastično, jako je opasan, odgovoran je u odbrani, fizički je neverovatno dobar, slično kao Dumfries, dugačak, brz. Vidjet ćemo šta će tu da bude, da li će Inter da dovede još nešto, ali za sad mislim da je ovo postava, mislim da će nazad biti Akanji, Stones i Bastoni, ja bih voleo da to budu Pavard, Stones i Bastoni, da imamo jednu belu trojku nazad, uvek dobro imati i da imaš Akanji i Biseka u šteku koji mogu da pokriju bilo koju od ove tri pozicije, to bi bilo najbolje od svega. Što se tiče veznog reda, tu je gužva katastrofa, uporno pokušavamo iz nekog razloga da oteramo Fratezija godinama. Zašto se to radi? Ja obožavam Davida Fratezija. Mislim da je najbolji napadač 16-terca iz drugog plana na svetu posle Juda Bellingham. Mislim da je Jude Bellingham najopasniji vezni igrač iz drugog plana kad napada 16-terac ili ti peterac možemo reći. Mislim da je Davide Fratezi odma iza njega. Zašto je on i kod Inzagija i kod Kivua bio u drugom planu, da li on ima nekakav lični problem, nemam pojma, sa Marotom, da se nekad žalio nešto pa su na ratnoj nozi, ja pojma nemam, ali znam da bi meni Fratezi odavno bio u prvoj postavi za cementiran. Produžen je ugovor Mkhitarjanu, ja ne znam zašto se to desilo, ne mogu da dočekam da Mkhitarjan ode iz kluba. Što se tiče zadnjeg veznog, te pozicije, šestice zadnjeg veznog, Çalhanoğlu i dalje sigurno neprikosnoven, tehnički jedan od najboljih veznih na svetu, što se tiče pasa, što se tiče šuta, te završne lopte, ali tu imamo kao zamenu Aleksandra Stankovića, koji će sigurno da bude budućnost Intera, vidi se i na ovim pripremnim utakmicama da je odličan i nije isti tip igrača kao Çalhanoğlu, ali može da odgovori na malo drugačiji način zadacima te pozicije. Što se tiče ispred Çalhanoğlua, ta dva mesta, Sučić i Barela, mislim da će on imati tu prednost u odnosu na Fratezija, u odnosu na Zjelinskog, u odnosu na Mkhitarjana. Nadam se da ćemo Aslanija da prodamo. Aslani nije igrač za Inter. Ne znam kakav je deal sa Bešiktašom, on se vratio, da li on ima neki otkup, da li će to iskoristiti do kraja roka, nemam pojma. Uglavnom, kažem, mislim da kao i svake sezone smo jako popunjeni na toj poziciji, gužva je, meni je to nekad žao zato što ti imaš uvek 6 igrača koji mogu da igraju tog centralnog veznog i jednostavno ne možeš svima da daš dovoljno minuta. Ako previše rotiraš, rizikuješ da ti ispadnu iz ritma, rizikuješ da neki utakmici izgubiš zbog te rotacije, ako premalo rotiraš onda ti se ohlade ti igrači, posle su neupotrebljivi, jedna teška situacija. Najbolje bi bilo da imamo 5 baš dobrih veznih umesto 6 koji su onako ok. Ali mislim da je Sučić i na svetskom prvenstvu pokazao da je spreman da igra tu glavnu ulogu, jednu od glavnih uloga u veznom redu Intera i mislim da će se to i desiti. Što se tiče napada, kao što sam rekao na početku, Martinez i Thuram su napred, konkurencija su im Pio Esposito i Joan Ange Boni, jako mladi, 21-22 godine, to je najzdravija pozicija u timu i po meni jedan od najboljih napadačkih korpusa na planeti, kad su u pitanju devetke, niko ni nema više devetku, a mi imamo 4. Tako da, mislim, naravno, igramo specifičan fudbal, samo devetke imamo u napadu, krila nemamo, ali, kažem, 4 devetke imati u današnje vreme i da su sve dobre, to je veliki luksuz. Zbog toga mislim da je Inter apsolutno najkompletniji sastav i mislim da će Inter da osvoji titul ove sezone ponovo. A što se tiče Juvea, pogledat ćemo malo transfere, vidjet ćemo šta ima Spalletti na umu. Juve je morao da otkupi
bolje ovako da uradimo. Samo sekundu da vam povećam ovo da možete lepo da vidite. Inače, Transfermarkt je oživeo, hvala Bogu, aleluja, kome god da treba da se zahvalim koliko je lakše život kad radi Transfermarkt, vi ne znate u kojoj sam ja panici bio da ja moram ovaj transfer rok da pratim bez Transfermarkta, jednostavno je nemoguće. Šta se dešava? Lois Openda je, zato što je bio na pozemici gde je bio obavezan otkupljen od Leipziga za 42,75 miliona, katastrofalan posao Juventusa, Openda koji prošle sezone nije znao ništa kao Tetreb, a u isto vreme su ga poslali u Lyon, u Lyon na pozemicu, samo da vidimo kakva je situacija sa Loisom Opendom, šta će oni s njim da rade, ja pojma nemam, doveli su Kolo Muanija za 40 miliona, znači da je rešeno da će Kolo Muani da bude špic, Kerim Alajbegović, gledali smo ga na svetskom prvenstvu, sjajan prospekt iz Leverkusena, 32 miliona, po meni malo skupo, ali mislim da Spalletti hoće da promeni formaciju, hoće da izađe iz te 3-4-2-1 i da uđe u 4-2-3-1. Sad ćemo to i da pokažem. Samo sekundu. Evo ovako, Juventus, evo, sad će onda mi izbaciti tu neku glupost, ovaj sajt je malo čudan, ali ono što ja mislim, Juventusu treba golman, mislim, apsolutno, ono kao Gregorio trenutno brani, ali on je čovek u haosu. Mislim da će Juve da igra ovako, samo da ja to postavim, znači, Bremer i, gde je onaj? Ja mislim Gatti pre Lloyda Kellya, možda Kalulu i Bremer, nisam siguran, mislim da će Čelik desno, Cambiaso levo. Za Koop Minersa se priča da će ga prodaju. Ja ne znam zašto bi oni njega prodali, to je jedan, u meni, možda je najbolji fudbaler Juventus u veznom redu, ali priča se će ga prodaju. Ja mislim da će, Kefren Tiram i Manuel Locatelli da budu na pivotu. Mislim da će Alajbegović da bude na krilu, mislim da će Yildiz da bude na 10, mislim da će Conceição ili Žegrova, možda čak i Žegrova dobro igra u pripremama i Randall Kolo Muani u napadu. Ja mislim da ovo gađa Spalletti. McKennie je njemu igrač od zadatka, igrač od poverenja, sve živo igra, nekad mu igra 10, nekad mu igra krilo, ne bi me čudilo čak da proba nekad McKennija i na desnom beku, ne znam tačno šta će radi Juve, evo kažem, pogledajte te transfere, Jeff Ekator je doveden iz Genove za 16 miliona, on je super talent, ali jako je rano za njega, Jeremy Boga je doveden za male pare, mislim da će biti možda čak i u prednosti na levom krilu umesto Alajbegovića, vidjet ćemo kakve će tu da budu odluke. Douglas Luiz se vratio sa pozemice iz Aston Ville, kakav je tu status, da odemo čas na ekipu, kakav je tu status Douglasa Luiza, Teuna Koop Minersa, Fabija Miretija, Artura Mela, mislim Artur Melo odavno pokojni igrač, Niko Gonzalez, za njega se priča da će možda da bude prodat, možda će Inter da ga dovede da igra tog spoljnog desnog, svašta se priča se da će možda i Conceição da bude prodat, ja pojma nemam šta oni rade, kako rade, njihov štoperski korpus je katastrofa, blago rečeno, Kalulu, Kelly, Gatti, Bremer je tu jedini kršteni igrač, golmana nemaju, Di Gregorio i Perin su pokazali da su tanki, ne znam šta će da se desi, otišao je Timothy Vea u Marseille za 14 miliona, po meni možda im čak i bolje bilo da je ostao, ne uspevaju da prodaju ništa, klub su napustili Vlahović i Kostić, eto, ne znam, nije dobra situacija za Juve, ja im predviđam kao što ste videli 5. mesto, ali to je samo zato što su ostali loši, ne zato što su oni dovoljno dobri da budu 5. Ja mislim da u nekoj zdravijoj ligi ne bi bio Juve ni 5. Evo ga Milan, interesantan Milan, Gonzalo Ramos, Mario Hila iz Lacija, dve velike kupovine, prodat Alex Jimenez, prodat Morata, Lorenzo Colombo pobega, vidjet ćemo šta će još da bude prodato, priča se da pokušavaju da ubede Leao da ostane, mislim da je Leao nacrtan da igra u sistemu kod Amorima, to levo krilo, mogu i to da vam pokažem kako igra Amorim,
Mnogi od vas verovatno i znaju, ali što ne bismo to pokazali. Milan, AC Milan, znači nikako ovo, samo sekundu da mi to ispomeramo. Mislim da će i Jašari da bude dobar kod njega. Znači, Mike Mignon na golu, napred zakucan Gonzalo Ramos, po meni. Levo, ako bude ostao, sad pitanje, ja stavio sam na mislim da je Rafa Leao, ako ne onda Pulišić, verovatno, Nkunku ovde. Šta će biti sa wingbackovima, ne znam. Amorim je poznat po tome da zna krilo, klasično krilo da gurne na wingbacka, gde me ne bi čudilo da recimo Čukvueze odigra ovde desnog wingbacka, jer on voli i te bekovi da mu budu na kontranozi, da svi budu na kontranozi da bi im bilo prirodno da idu ka golu. Nova škola i po meni čak ima i smisla. Što se tiče levog boka, tu može da odigra Salemakers, ali ja mislim da će tu igrati prošlogodišnji senzacija, kako bih rekao, ali nije baš senzacija, ali prošlogodišnji talent kog je izgurao Allegri, Davide Bartezagi, visok, brz, moćan na toj levoj strani, nije to ne znam koji kvalitet fudbalski, ali mislim da može mnogo da napreduje kao jako mladi igrač, mislim da će tu Bartezagi da odigra. Što se tiče sredine reda, ja mislim da su tu apsolutno zakucani Rabiot i Modrić, ja mislim da tu nema greške sa njima dvojicom. I što se tiče štopera, 100% Levo Pavlović, 100% jer obožava takve štopere Ruben Amorim koji mogu da ponesu loptu, koji mogu da pomognu u napadu. Mislim da će Mario Hila da bude u sredini i mislim da će Fikayo Tomori da igra desno. Mislim da je ovo 11 Milana za ovu sezonu, kad su zdravi, kad mogu sve. Naravno, imamo tu opciju da Bartezagi sede na klupu, da odigra Estupinjan koji je onako proveren igrač, samo uvek problem sa zdravljem, nikad ne znaš koliko je spreman, koliko može. Ovo bi bilo verovatno najjače što Milan ima. Dobra klupa, Loftus-Cheek, Musa, Ricci, Salemakers, Jimenez, nadam se da Andrej Kostić neće biti, ali možda bude i Andrej Kostić tu u priči. Vidjet ćemo, nazad nemaju nikakvu dubinu, Gabija može da pomogne, ali mislim da im fali makar još jedan štoper, jer sam siguran da će Amorim da igra taj svoj sistem. Kažem, doveli su Ramosa i Hilu, potrošili su 100 miliona, prodali su Jimeneza, Moratu i Kolomba, nisu puno zaradili, 60 miliona je minus, vidjet ćemo kako će to da bude u nastavku transfer perioda, da li će oni još da troše ili će pak da prodaju. Što se tiče Rome, još jedna ekipa koju predviđam solidnu sezonu, isti sistem, nije isti, sličan sistem kao Amorim, isti je oblik, drugačiji način igre, Amorim je mnogo više kontrola, mnogo je više orijentisan na posedu lopte, kontroli igre, dok je Gasperini lud, on želi da te napadne direktno u glavu i želi da bude u apsolutnom presingu čoveka po celom terenu. Što se tiče transfera i transfer situacije Rome u ovom trenutku, situacija je takva da doveli su Santiago Castra da igra u napadu, 21 godina iz Bolonje, Argentinac sa italijanskim pasošem, 35 miliona eura, mislim da će biti pun pogodak. Doniel Malen otkupljen od Aston Ville, da li će oni igrati zajedno, često je znao Gasperini da igra ne ovako, nego ovako, dok mu je tu bio recimo u Atalanti Alejandro Gomez, Papu Gomez, i onda je on tu igrao sa, da li ne znam, Zapata i Iličić ili šta god. Uglavnom, nekad je i ovo bio slučaj, zavisno od toga šta ima. Sad, naravno, on u Romi ima Dybalu, koji je i veći kvalitet od Papua Gomeza, ali za koliko utakmica on ima Dybalu? To je sad pitanje, naravno. Konstantinos Kulierakis iz Wolfsburga, 16,5 miliona, talentovani štoper. Došao je i Daniele Gilardi, još jedan štoper iz Verone. Jasno je da Gasperini prošle sezone uopšte nije bio zadovoljan igračima nazad, tumbao je dosta, pitanje je koliko je on verovao uopšte tim štoperima,
vidjet ćete, kažem, Mario Hermoso je preživeo, da li će preživeti ceo prelazni rok, vidjet ćemo, Evan Endika je svakako solidan i Gianluca Mancini, oni su tu jako dugo, a Roma jako dugo ništa nije važno uradila. Možda je vreme da neki od njih se presele na klupu. To bi verovatno bio prvi kandidat Mario Hermoso, a potom i Gianluca Mancini, kapiten Rome, jedan od kapitena Rome, koji je tu dugo, a zaista se ništa specijalno pozitivno ne dešava. Divine Range i Wesley su na tom desnom beku, mislim da je Wesley apsolutno prva opcija, Wesley koji je zbog povrede propustio svetsko prvenstvo, mislim da bi bio prva opcija Ancelotiju na desnom beku, ali levog tog beka Gasperini nema. Da li će on to da pokušava da igra sa Renšom levo, Renš je jako polivalentan, može da igra šta god, može da igra i štopera, može da igra i zadnjeg veznog, da li će on s njim da pokušava, ne znam, ali eto, Salah Edin, videli ste ga na svetskom prvenstvu, solidan Marokanac, da li će on da mu bude prva opcija, vidjet ćemo čak u nekim situacijama i Mario Hermoso igrao levo. Mislim da mu fali malo dubine na toj poziciji. Što se tiče veznog reda, Lorenzo Pellegrini, Nicolo Pisili, koji pitanje kada će se vrati, povređen, Neil El Ainoui, koji je imao neverovatno svetsko prvenstvo za Maroko u paru sa Buadijem, su bili senzacija na toj poziciji broj 6. Manu Kone, priča se da ide Manu Kone, te ide u Inter, te ide u Manchester United, i dalje je tu Manu Kone. Tako da može da se desi da El Ainoui i Kone budu tu onako zabetonirani, a da Cristante i Pellegrini kao još jedni od tih igrača koji su dugo u Romi, a ništa nisu uradili, malo pričekaju na klupi da vide šta se dešava. Matijas Sule može da se desi da bude i desno krilo i desetka, ima tu kvaliteta Gasperini za borbu na tri fronta, konstantnu borbu na tri fronta, verovatno mu pa fali još par igrača, ali čini mi se da idu pravim putem kad su u pitanju transferi, da su doveli i kvalitetno i mlado, a da su za sad sačuvali sve što je trebalo da sačuvaju. Oteran je Dobik, ne sviđa mu se, mislim da vraćanje sa pozajmice Evan Ferguson u Brighton, Brian Saragossa u Bayern, ima tu nekih igrača, Cimikas ga nije zadovoljio, po meni možda greška ako su mogli da Cimikasa zadrže, bio bi rešenje za tu levu stranu, ali vidjet ćemo kako će to da ide. Uglavnom, Roma ima dovoljno da bude u top 4 po meni. Interesantna ekipa ove sezone, Atalanta, Mauricio Sarri igra uvek 4-3-3, zna se tačno kako to izgleda. Mislim da ako se oporavi Skamaka da će da bude neviđeno pojačanje, Nikola Krstović je svakako tu maltene se pokazao kao i prvi napadač prošle sezone i moguće da će i on da igra to. Što se tiče krila, vratio se sa pozajmice Daniel Maldini, ali nešto sam video da će možda Daniel Maldini čak da pređe u Bolonju, nisam siguran. Ima tu priča oko Maldinija, mislim da se Sarri u Maldini sviđa, ali da će da bude oduševljen i Raspadorijem i Sulemanom, to su otprilike igrači njegove ideje o fudbalu. Ne bi me čudilo da Charlesa de Ketelarea, eto jedna zanimljivost koja može da se desi. Može da se desi da de Ketelare završi na toj poziciji osmice, taj napredni vezni. Mislim da će onda možda da upari Samardžića i de Ketelarea na 10, a da neće da da de Ketelareu da bude ograničen na desno krilo, recimo. Jer u špicu siguran sam da neće igrati. Mislim, može da se desi, ali što bi bacao Skamaku i Krstovića, koji su kvalitetne devetke, da bi pravio de Ketelarea koji nije devetka. Vidjet ćemo kako će to da bude. Solidna ekipa, jako duboka, Raul Belanova i Zapakosta su po desnoj strani odlični, Zalewski i Baker po levoj strani odlični, čak i Bernasconi zna da odigra tu poziciju. Što se tiče centralnog veznog, tu su Beton, Pašalić, Ederson se pominjao za nekoliko jakih klubova, pre svega za Manchester United, oni su odustali zbog nekog medicinskog kao pregleda. Po meni Ederson jedan od boljih rešenja na centralnom veznom za bilo koga kome fali. Priča se o prodaji Scalvinija. Scalvini je najbolji štoper koga Atalanta ima. Mislim da će da uradi sve Mauricio Sarri da ga zadrži i da ga upari sa Kosonuom, da to bude beton za sledeću sezonu. Karnesek je odličan golman i
Atalanta ima jednu ekipu, čini mi se po ukusu Mauricija Sarija, možda fali jedno brzo krilo, ali ne mora da znači, znao je on i od relativno sporih igrača u napadu da napravi sjajna krila, ko što su Insigne, Callejon je onako bio, imaš privid da je brz, ali zapravo nije, Dries Mertens, da ne pričam šta je napravio od Driesa Mertensa, tako da mislim da ova ekipa odgovara Mauriciju Sariju i možda, evo ja ih imam na 6. mestu, zato što imali su nekoliko tankih sezona, ali može se desiti da Mauricio Sarri čak iznenadi da bude čak i u Ligi šampiona. Mesto koje vodi u Ligi šampiona. Dolazimo do tragične situacije Napolija. De Laurentiis je bolestan čovek, gazda Napolija, ko ne zna. On je oboleo čovek, doveo je Maxa Allegrija, koji je po meni najgori trener u Evropi. Trener koji je posljednjih 10 godina uništio svaku ekipu koju je mogao da uništi. Eto, imao je sreće, ne sreće u smislu na utakmicama, imao je sreće da Juve bude neverovatno dobar na papiru, da za jeftino uzme neke igrače kao što su Tevez i Pogba, koji su bili tada igrači super fantastične klase, kao što je Alvaro Morata, da ih dobijaš za džabe ili na pozemicu i da tih par sezona, eto on dođe do završnice Lige šampiona na osnovu toga i na osnovu te jedne titule u Milanu koju je uzeo maltene Ibrahimović sam kad se Inter raspadao u post-Mourinho periodu. Eto on na osnovu tih par sezona živi već 15 godina, dobija poslove, dobija novac, potpuno po meni neverovatno. On će igrati verovatno ovu neku formaciju, samo što je ovo defanzivnije ovako. Znači, 3 zadnja vezna, 3 štopera, ovde čak može se desiti da bude jedna desetka i jedan špic, ovako će da igra sad, što je sam lenj, što da ne pokažem kako će da igra ta budalčina i taj mentol zvani Max Allegri. Evo, sad ću ja to vama da pokažem. Buongiorno će da igra, Beukema će da igra, igraće i Rahmani, levo Neti, De Bruyne ovde, napred Hojlund, pošto se priča da Lukaku ide, Barido ništa, Angisa ti ništa, Angisa i Mektomina je ovako s polja i između njih, evo ga, tata igre Lobotka, evo ovako će on to da igra, Hojlund napred i po bokovima, vrlo verovatno, ja sad ne znam koja je njegova ideja, priča se da Miguel Gutierrez ide, po meni ludački ako ga puste, Spinazzola i desno, ja ne znam osim Politana ko može da igra, njima fali 2 wingbacka. Ako će da igraju ovo, na golu, verovatno Milinković Savić. Verujte mi, povedeli koju utakmicu Napoli 1-0, to je svi golman u krilo, ovako, tu bekovi, slučajno neko da pritisne nekoga, evo ovako će oni da izgledaju u trenucima ako povedu 1-0. I naravno, Timović izjednačavati jer imaju puno prostora i to će da se dešava. Mislim da će Napoli puno utakmica da kiksne koje ne bi trebao da kiksne, pogotovo protiv slabijih ekipa. Što se tiče transfera, oni muku muče s tom pozicijom napadača već neko vreme. Doveli su sad zvanično već Rasmusa Hojlunda, koji mislim da će biti sigurno prvi napadač Maxa Allegrija. Iz kluba je otišao Giovanni Simeone u Torino, Lorenzo Luca, mislim da ako nije otišao da će otići i da će probati da prodaju čak i Lukaku. Sad ne mogu da verujem da će baš da ostanu na jednom špicu, ali nije nemoguće. Doveli su zvanično i Milinković Savića i Alisona Santosa, koji su svi bili u ekipi prošle sezone. Evo, već su prodali Gutierreza u Leverkusen, vidiš, ja sam mislio da su to glasine. Evo ga ovde Gutierrez. Bila je priča da će ga prodati, evo, prodali su ga, ja ne znam ko će njima da igra bekove. Nemam predstavu. Mislim da ih čeka katastrofalna sezona. Najuzbudljivija ekipa od svih, koju sam teo da pokažem, jeste Fiorentina, koja je odjednom našla neke pare. Odakle im te pare, kako je to moguće da oni sad potrošiše 100 miliona, možda su samo sačuvali od prethodnih sezona, ali eto, doveli su Fabija Grossa. Po meni nije najpametnije da, ako imaš da baciš 100 miliona da potrošiš, da nije najpametnije da ih potrošiš na Fabija Grossa, ali eto, oni su to tako smislili, doveli su po meni
najpocenjenijeg, kako bih rekao, najpocenjenije otkrovenje svetskog prvenstva. Hrist Inao Ulaji je odigrao, a gledali smo to na live streamovima na kanalu, on je odigrao nemoguće svetsko prvenstvo za obalu slonovače, može da igra centralnog vezog, može da igra desetku, čak može da odigra i u napadu ili na krilu ako treba. Sjajan fudbaler, mislim da će on biti otkrovenje ove sezone u seriji A. 26 miliona i Artur Rata iz Udinezea, po meni neverovatne da su ova dva igrača ista cena, jako su sličnog profila, mislim da je Hrist mnogo bolji. Doveli su Aleksa Jimeneza na pozemicu iz Bournemoutha, doveli su Radula Dragušina na pozemicu iz Tottenhama, to su sve igrači koji su odavno prerasli seriju A kvalitetom i meni je drago što su oni nazad u seriji A, jer kako bi inače došli u tu ligu nego na neke pozemice i na neke katastrofe. Doveli su Joao Marija iz Juvea, po meni isto odlično pojačanje, sad imaju tu dva igrača na desnom beku, odlična. Franco Mastantuono je došao u Fiorentinu. Da vam to neko rekao pre godinu i po dana, ne da mu ne bi verovali, Franco Mastantuono je ultra bolestan talenat iz Argentine, iz River Plate-a, koji je prošle sezone za 60 miliona prešao u Real Madrid, ali budalčina kao što je Alvaro Arbeloa, nije budalčina, on samo ne zna. Ultra neznalica Alvaro Arbeloa ga je sklonio iz ekipe, iako je dok je on igrao Real bio na prvom mestu u ligi kod Xabi Alonsa ili bio na deobi prvog mesta sa Barcelonom, onog trenutka kad je on sklonjen i kad je Arbeloa prešao u tu neku idiotsku 4-4-2 sa Vinijem i Mbappeom napred, oni su ljudi izgubili titulu, izgubili sve utakmice žive, tako da, eto, Florentino Perez, koji pričali smo, izgubio je razum odavno i on ne zna više šta radi, dozvolio je da mu najveći talent u klubu ode u Fiorentinu. Mislim, on će tu pokidati i vratit će se u Real, ali po meni glupost, ali za Fiorentinu fantastično. Došao je Vieri, jako talentovan štoper iz Gremija, došao je Giovanni Fabian, izdanak Interove škole iz Bolonje, onako dinamičan, centralni vezni, nalik recimo Frank Lampardu, mnogo dobar ofanzivno potentan, naravno ni blizu Franka Lamparda, ali pričam tipski kako on izgleda. Giovanni Fabian koji bukvalno može da igra i špica, koliko je dobar u završnici. Marco Brescianini iz Atalante, još jedan kvalitetan veznjak. Deluje da je Fiorentina renovirala maltene cijelu ekipu u ovom prelaznom roku i svaka im čast. Ono što je otišlo iz Fiorentine su igrači koji iskreno ne mogu da igraju ni u Zvezdi, ni u Partizanu, a kamali u Fiorentini koja ima očigledno neke velike ambicije. Jonas Harder, Luis Balbo, Lorenzo Amatucci, to su sve tralala igrači, tako da Fiorentina ove godine jaka kao zemlja, jedino zbog čega ih ja nemam mnogo više na lestvici i je razlog što ih vodi Fabio Grosso, koji mislim da nije dorastao zadatku i mislim da nije dovoljno kvalitetan. Gledao sam ga u Lyonu, to je bilo dosta tanko. Da je tu neki drugi trener, mislim da bi bila potpuno drugačija situacija i video bi Fiorentinu na mnogo bolje poziciji. Ako uspeju da ga nekako smene, bude par loših rezultata, smene ga, dovedu nekog dobrog trenera, može Fiorentina dosta. I za kraj, naravno, kažem zašto sam izabrao da ispada Venecija, a ne Lecce, iako je Venecija tu, iako je Lecce jedna od najmanje vrednih ekipa, Lecce zna da odigra tu završnicu sezone, da se iščupa, da negde proda svoje poene, svoju kožu malo skuplje i da preživi. Malu prednost im dajem u odnosu na Veneciju, a dok su Monza i Frosinone po meni zakucani za dno. Time bi završio ovo predstavljanje serije A za ovu godinu. Kažem, ovo su jako rane prognoze. Do zime je neozbiljno prognozirati. Znači, kogod radi bilo kakvu neku ozbiljnu prognozu, pre januara, pre februara, pre kraja zimskog prelaznog roka, ti ne možeš da znaš šta se dešava, osim, naravno, ako ode prvoplasirani po 20 bodova iznad i onda, ok, to je to. Ali do kraja zimskog prelaznog roka ti ne možeš ozbiljno da znaš na čemu stoje te ekipe i ovo je onako više grubo i više nekakav uvod u sezonu nego nekakva ozbiljna prognoza. Hvala vam što ste me gledali, lajkujte ovaj video, pogledajte šta sve ima na kanalu, ulazimo polako u fantasy sezonu, ispratite i taj sadržaj
Tako da, hvala vam svima na podršci, još malo imamo do 1000 subscribera i vidimo se utorak, Crvena zvezda Berševo.